Dobrodošli na TV Gameplay, sada ćemo igrati Skype PvP. Uzmemo sve što nam je potrebno. Što se ovako razvrcamo, ne znate samo. A ovdje će... A ne vide se dobro. Neko... Ne... Ga... A bre... Što bi se ovo ovako razbacali? A bre, ubit će. Ne, mogu da gledam. A ako vam se svidi ovaj server, IP će vam biti u deskripciji, tako da uđite i igrajte. Server je besplatan. Gdje? A, obišao me. Mač. Mnogo me nervira kad umrem. Bež, sad ću tu, vidi. Ne mrediti da bežeš. Kako me ubi? Da li sam ja toliki bot ili šta je u pitanju, ne znam. Šta je ovo? Kakci, super. Znam zašto mi baguje. Evo ovdje nema šanse. A bre. Kako me ubi? Nisam mrdnuo 2 metra od spavna. Mnogih 5 ili koliko već igra. Ja hvalim te došlo. Opa. Dobro je. Neću ovdje poginem. Dobro nakon. Ubit ću se. Meni pak kuri PvP ne ide uopšte. Ponekad me krene, ali kratko traje. Beru. Super, sad. Znači. Čuz. Dobro. Znači, doći. Što volim ovaj zvuk.
O, pogodio se. A, upio se. Neću da... Dobre. Igram već 5 minuta. I ubio sam dvojicu. Svaka mi čast. Kapicu. Možda mi nekad pomogne. Sad sam se iznervirao. Ajde, ajde. Ajde. To. Bre. Omašim tu. O, sad ću ovo. Kako profesionalno igra ona. Onda stoji već jedno 10 minuta. Nikom ne može ni prići. Nema leba od ovo. A ne može se ući. Da ću tamo idem. Ne znam. Sada idem. Sad idem sa lakšim ljudi. Sve mi je poremetio kad me igraju. Mnogo je zanimljivo ovaj Skype PvP. Nikad ova mogla preći. Idem na usta. Igre. Sad ću... Imam da pređem preko onoga. Polako, strpljivo. Evo, uspela sam. Dobro ljudi, to je to za ovaj video, vidimo se sljedeći put. Ćao!